Dobar dan, poštovani gledalci, ili možda dobro jutro, ili možda dobro veče. S obzirom da kako se gledamo kod nas, tako se gledamo i u dijaspori, a i u svetu. A neko se probudio, neki smo se probudili pre pola sata, a neki su se probudili i mnogo ranije. Dobar dan i tebi, moja draga poštovana koleginica. Draga najdraža koleginice, dobro dan. Ovo smo se nahvalili, ova emisija neće da valja, odmah da kažemo. Pa ko će koga ako nećemo ti ja jedno drugu da hvalimo? To je tako normalno, zar ne? Tako je, naravno, naravno. Premda je 14 časova, to znači isključivo samo jedno da imamo 2 sata najkvalitetnijeg programa i da se družimo do 14 časova. Kao što smo već najavili ove nedelje, ovo je novo ruho, popodnevno izdanje, zato što ste vi tako zaslužili. Mi smo rešili da vam priredimo i da vam popodne bude fantastično na Red televiziji. Rekli smo 2, možda 3 gosta, voditelja. Ovog puta smo nas 2 u studiju. Pa mi smo odlučile da ovoga dana nekako započnemo emisiju same i da malo onako prokomentarišemo, malo izdogovaramo. Pa da, danas ljude, smo u varijanti Gossip Girls. Da, a onda ćemo da uvodimo i goste lagano. Šalu na stranu, ova emisija današnja obećava. Imaćemo sjajne gošće koje su kompetentne da komentarišu sva dešavanja, kako i zadrugu i reality, tako i dešavanja na estradi. S obzirom da je jedna u svetu muzike, da se bavi pevanjem, a druga gošća je bila u realityu, ali su je povezivali i sa jednim učesnikom, bivšim učesnikom realitya, tako da sa njima ćemo komentarisati te teme, a nakon njih nećemo da kažemo o kome je reč, ali nešto što svakako gledalci jako vole da gledaju iz emisije u emisiju, tačnije u svim našim emisijama, ali tako i u jednoj posebnoj emisiji, jeste astrologija. Imaćemo nekoga iz sveta astrologije, numerologije, kako god, i nekako mi smo htjeli da ugostimo nekog da nam kaže naravno i šta nas čeka u narednom periodu, ali da nam kažu i šta čeka ove parove koji se ovih dana toliko spominju. Tako je, daju nam pregršt materijala naše javne ličnosti. Mi smo rešile da pozovemo stručnjaka na tu temu. Znamo da je britka na jeziku. Možda sad već možete da naslutite. Malo ćemo samo da vam zagolicamo maštu, da možda možete da pogodite koja je eventualno naša gošća dok ne dođe kod nas u studio. Iznedrili su se mnogi parovi koji su zaista neočekivani. Nekom je drago što su oni zajedno, nekom pak nije. Ali ono što zvezde poručuju, ona će nam definitivno danas reći bez trunke okolišanja. Rekla si da je ona stručna za to, tako ali je. Ja nešto razmišljam, pa možda imaju neki gledalci koji su stručni za to, da ih mi još uvek nismo otkrili, tako da ukoliko i vi mislite da znate da nam kažete i da nam pročitate šta zvezde kažu ili da nam kažete šta kažu brojevi ili možda neke karte ili ja više ne znam nigde to sve može da se pogleda, možete da nazovete na broj koji je na ekranu 064-015-0322. Možete napisati na Viberu, a možete i da nas pozovete i mi ćemo vrlo rado i da vas uključimo. Eto, mi smo to obećale juče da ćemo nekako ubaciti, da kažem, žargonski rečeno u emisiju i od danas ćemo stvarno to da uvedemo. Tako je, mi mnogo volimo interakciju sa vama, kao što je moja koleginica Ana rekla, 064-015-0322 je telefon za uključivanje live u emisiju. Ako želite sa nama da malo proćaskate, da kažete vaše mišljenje na goruće teme, nas dve ćemo se baviti gorućim temama, zato što ovih dana javne ličnosti samo i ulazi iz skandala u skandal, dešavaju se neke mnogima nedokučave stvari, pa mi to želimo sa vama da raščivijamo i naravno ako želite da nam uputite neku sugestiju, kritiku, pohvalu, savet, mi smo tu za vas, tako da budite u interakciji sa nama i šaljite nam vaše mišljenje. Nešto što smo navikle da našim gledalacima kažemo svako veče, ja bih da uvedemo da mi to kažemo i svakoga dana, a to je naravno da čitate Red portal, jer na Red portalu možete da pročitate sve ono što vas zanima, sve ono što vas ne zanima i sve ono
ono što niste znali da vas zanima i isto tako da slušate Red Radio, Kuća dobre muzike, kako domaće, tako strana, što bi se reklo za svakoga ponešto. Ja sam ovaj deo i zaboravila da pričam s obzirom da evo sad će godinu dana kako Anastasija priča taj deo, jel da? Meni je to omiljeni deo. S obzirom... Samo ne tebi bude omiljeni deo, ja se uopšte ne budim. S obzirom da sam ja završila menadžment, onda mi idu te marketinške stvarčice. Pa završila sam i ja, pa mi nije omiljeni deo, vidi odmah da ti kažem. Nekako volim to da ispričam, zato što je zaista korisno, kao što je ona rekla, Red Portal je vrlo multipraktičan. Zašto? Evo recimo, moja mama živi u inostranstvu i ona nikako nije mogla da prati naše emisije. Onda sam ja otkrila tajnu da putem Red Portala samo jednim klikom, apsolutno besplatno, dovoljno je samo da imate neki uređaj, možete pratiti naš program, između ostalog čitav program Red televizije, ali i vašu omiljenu. Sad već verujem, sad mogu slobodno da kažem, posle nedelju dana emitovanja vašu omiljenu popodnevnu emisiju live. Naravno, možete pročitati sve na Red Portalu, od muzike, kulture, pa čak i politike, o zadrugarima. Lepo smo mi jednom rekli, zadruga ne prestaje kad se završi, zato što naši zadrugari i nakon završetka zadruge do iduće nam pružaju pregršt materijala, tako da volimo i čitavog leta da se bavimo sa njima. I 93,7 MHz Kuća dobre muzike. Naravno, tu je naša Polon. Zašto je, ljudi moji, dragi Polon Apolona bitan? Zato što za samo 499 neverovatnih dinara dobijate paket koji ne možete čitavih 5 godina pogledati tačno da ništa ne radite, zato što na njemu imate najbolje domaće serije, strane serije, filmove i ono što naši klinci i klinceze najviše vole da gledaju, to su crtani filmovi. Imaju onih filmova za odrasle, ali za to su Panda i Candy specijalisti, mi to ne volimo da naglašavamo. I naravno tu je Globaltel, operator nove sfere, nova tehnologija definitivno kada je Globaltel u pitanju, new age operator, tako da eto, ko se nije odlučio za neku mrežu, tu je Globaltel. Jesi sve ispričala? Jesam. Pa ja, izvinite, kažem, nisam te slušala, ja to sve već znam, ja čitam šta se dešava na estradi. Ja bih odmah da mi pređemo na onaj deo što smo rekli da ćemo malo da pogledamo i da prokomentarišemo sve ovo što se dešava dok ne uvedemo gošće i definitivno nekako stalno se priča o ženama poznatih muškaraca. Da li to bili pevači, futbaleri, košarkaši, glumci? Uvek, a komu je žena? A kako mu izgleda žena? A šta ona radi? Da li ona nešto radi uopšte? Je li ona samo žena ili ima i neki posao pored toga? Svakako, ona je neko ko... Ako mene pitaš, jedna od najlepših žena poznatih muškaraca, ali ova tema je jedna tema, čini mi se, koja će uvek da zanima javnost, to je kolika je ta razlika u godinama dozvoljena, ne dozvoljena, nego prihvatljiva. Ja njih dvoje kada pogledam, ajde da pogledamo naslov pa da znate o kome je reč i o čemu pričamo, njih dvoje kada pogledam, ja uopšte ne vidim ovu razliku u godinama. Zaista ni ja ne vidim i oni su toliko godina zajedno da nekako prosto navikli smo da su par i toliko se lepo dopunjavaju. Za oni koji nisu pročitali, u pitanju je Haris Džinović i njegova žena Melina Džinović. I stvarno, evo kaže, nekada bucka, danas bomba. Haris Džinović ima 30 godina mlađu ženu koju žele svi. A evo kako je izgledala pre, pa hajde, hoćemo da pogledamo. Priči ti, Anastasija, izvinite. Pa da je naravno, mislim da, što ti kažeš, Melina je zaista jedna od najlepših žena na našoj estradi, to slobodno kao estete i kao žene možemo da kažemo, barem po našem skromnom mišljenju. I nije da se ne vidi razlika, ona je mlada žena, ali u smislu, prosto ja nekako delim to mišljenje da godine nisu najbitnije u čitavoj toj priči. Što bi rekao Željko Samardžić, ti znaš da prava ljubav, godine ne broje, se slažeš? Godine su samo broj, po meni, tako da njih dvoje... Koliko ti onda imaš godina? Ja imam 18, tek sam postala punoletna. Isto, dobro, zato se mi u stvari i razumemo, jel da? Tako je. Mislim da se oni jako dobro mentalno poklapaju, zato nam i deluju tako skladno. Pa to je stvari najbitnije, je li tako? Da, definitivno. Zato se i ne vidi ta razlika u godinama među njima, ali ono što je isto zanimljivo jeste da koliko god da zanimaju, da
ljude zanima kako izgleda žena nekog poznatog muškarca ili muž neke poznate pevačice, glumice ili šta smo već nabrajali. Ono što isto tako zanima jeste ko su im deca. Pa sad onda imamo podeljeno neko voli ili pušta ili kako god svoju decu da se eksponiraju, a neko pak krije svoju decu. Da, neko štiti od toga. Pa, ja verujem da to rade zato što hoće da ostave prostor za slobodnu volju upravo svoje dece. Da oni dok ti sutra pričaš, ja ću sada pronaći sliku njihove ćerke. Da oni sutra sami odluče da li žele da budu u žiži javnosti, da postanu deo javnog sveta, zato što hteli, ne hteli, neki put kad javne ličnosti prikažu svoju decu, neminovni dalji splet jeste da su oni u fokusu, da su pod burnim okom novinara, tako da posle se dešava ta situacija da hteli oni ili ne da budu prosto u javnom svetu, nekako budu da li svojom voljom ili ne u centru, tako da mislim da iz tih nekih razloga pojedine javne ličnosti štite svoju decu. Da. Evo, možemo da vidimo sada i kako izgleda njihova ćerka. Ona je aktivna dosta na društvenim mrežama i mene, ako pitaš, ja nemam ništa protiv da se deca nekako, svakako su i da ne žele na udaru javnosti. Pa upravo. Po svom rođenju su već na udaru javnosti, jel' tako? S obzirom da ima poznate roditelje, nekako koliko god se ne eksponirala, opet ljudi znaju za njeno postojanje, znaju ko je, znaju šta je. Tako da zašto ne bi onda već to iskoristila na još neki način, jel' tako? Jeste, znaš kako kažu, sve negde ide iz kuće, a s obzirom da je Melina lepa, da je tako ženstvena, da je esteta, ona, za nju slobodno možemo reći da nije samo žena koja je eto tako udata za nekog poznatog, već da ima svoju jako dobru i vrlo komercijalnu liniju garderobe. Njene haljine su prelepe. Njene haljine su nosile i svetske zvezde, ako se ne varam, tako da svetsko je naše. I ono što je interesantno kod Meline jeste da je ona uvek bila realna, barem po nekom mom mišljenju, zato što je uvek naglašavala da oni primarno i prevashodno žive od Harisa, a da je ona svakako ambiciozna, da se trudi, da doprinosi, ali da taj neki primat što se tiče finansija svakako ide od Harisa. Evo još jedna, možemo da idemo na naslov, još jedna poznata žena, u pitanju je Ana Rajković. To ne zna niko, samo ti. Ana Rajković se emotivnim rečima obratila svom suprugu, svima stavila do znanja jedno. I oni su jako zanimljivi ljudima i često su u novinama, a isto su jako lep par. I ako se ne varam, i Ana je neko ko se bavi, ona kreira dečiju obuću ili čini mi se da, ako ne grešimo. Da, ali jako su zanimljivi par. I skladni su. I za futbalere se stalno vezuje, pa ko su im žene, pa onda važe žene futbalera i ostalo, ali eto, imamo prilike da vidimo da je Ana neko ko i pored toga što ima supruga koji je futbaler, ona radi. Pa, to je negde i moj topao savjet svim ženama, zato što nikad ne zna šta donosi dana, šta donosi noć. I prosto, kad je čoveku lepo u životu, ima mogućnosti, zašto da ne napravi nešto svoje? Danas, sutra, nikad se ne zna. Znam se, dođe do razvoda i sad ona kao navikla da sve ide od muža. Muž se naljuti, Ana, nađe drugu. I onda nema financija. Zato žene moraju da budu pametne, da se obezbede na vreme. Pa to je kliše, moram ti priznati. Jeli? Da. Dobro, da imam to u vidu. Dobro, ti izlaziš iz tog primjera zato što si ti uz uspešnog muža jako uspešna žena. Ti to već po autopilotu. Jeli? Ja sam se skočila sve, jeli? Da, tebi je to urođeno prirodno. Ovih dana pričamo o svadbama i vezama. I evo i sad smo spomenuli dva braka, pa smo spomenuli i decu. Ja sad čitam naslove, molim vas da pogledamo. Zola postaje otac. To me je šokiralo. Jelena potvrdila trudnoću Ine. Ja sad ne znam, ja nisam ni znala da on ima devojku. Otkrila da odbrojava dane do porođaja, zamolila me da ne kažem. Ali sam ja ipak rekla. To je Jelena otkrila sinoć u emisiji kod Darka, kao što možete da vidite.
Da, to je bila šok informacije i definitivno je jedna od gorućih vesti na svim portalima, između ostalog na Pink RS-u. Svi smo se iznenadili, zato što Zola važi za nekog kad nije sa Miljanom, da je onako poprilično kao neki vragolan, prosto s cveta na cvet. Nekako čovjek ga ne doživljava za ozbiljno da ima neku ozbiljnu vezu. On je prosto tako još uvek mlad, izlazi, šali se. Nisam ga doživjela tako da bi mogao da nas iznenadi sa vešću da postaje otac. Mm-hmm. Pa dobro, vidjet ćemo šta se dešava. Svakako su lepe vesti ako su istinite. Ja sam ušla da čitam naslove koji nisu vezani za zadrugu, ali prosto ne mogu nekako... Uvek nešto to vezano za zadrugu mi ovako nekako kao da je samo kliknulo da vam pročitam. Eto tako. Dok pročitamo šta je još zanimljivo da podelimo sa vama, predlažem da odemo na kratke reklame i brzo smo nazad tu. Ostanite uz nas zato što imamo sjajne gošće i sjajne teme za razgovor. I dobar dan, poštovani gledalci Red televizije. Vratili smo se nazad, bile su to kratke reklame kao što smo i obećale. Još jednom da napomenemo za sve vas koji ste se sada uključili, ovo onako previše ozbiljno zvuči, ali bit će ozbiljno. Morate da gledate svakog radnog dana od 14 do 16 časova novu emisiju na Red televiziji. Dva, možda tri. Zašto dva, možda tri? Pa iz mnogo razloga. Dva gosta, možda tri. Dva sata, možda tri. Dve pesme, možda tri. Dve ekskluzivne teme, možda tri. Možda 15. Ali kako god treba da gledate ovu emisiju, zato što ćemo se baviti aktualnim temama, trudit ćemo se da uključujemo i nekoga od vas, možete i da napišete na Viberu broj koji je na ekranu 064-015-0322, pa možete i da nam pomognete da zajedno sa nama uređujete ovu emisiju, s obzirom da je ova emisija onako slobodnog duha i bavit ćemo se svim mogućim temama koje zamislite. Tako je, možda mi neki put preskočimo neku temu za koju vi smatrate da je aktualno, što nama teško može da se dogodi, ali neka. Ili možda oni nama otkriju neku temu za koju nismo ni znali da je aktualna jer se krije. Tako je, tako je. Obećali smo vam da ćemo uvesti i gošće, ali pre toga smo se dogovorile da vam pustimo jedan prilog u kome ona. Ona je neko ko je uvek zanimljiv. Interesantan. Ona je neko ko, ja iskreno koliko ona na estradi, nikad je nisam videla da je neraspoložena. Uvek je nasmejana, pa ona čak i kada smo gledali one neke klipove, kad se i posvađa, ona se nekako smešno posvađa, ako to uopšte može da bude smešno. I znaš što je super kod nje? Što je ona jedna od retkih koja tokom trajanja svoje karijere je konstantno aktuelna i u žiži. Kod nje nismo videli ono... Kako da ne bude aktuelna? Nije prisutna ili tako nešto. Ma čitam juče novine, kupila nešto 300.000 evra. Pa ima nešto drugo, pa je kupila... Njoj se svidala ona Dijanina izjava. Ako ti je vruće, a ti lepo sebi kupi jahtu. To se podrazumeva, Bože Anastasija. Molim te da ne kukaš da ti je vruće. Idemo da gledamo šta je to rekla Dara Bubamara i onda uvodimo gošće. Gori more, tope se planine. Dobroveče, Crna Gora. Dobroveče, Montenegro. Dobroveče svima, dobroveče mom dragom Boži. I Bože, kako mi se zbudio, pa mi se podigo mikrofon s pustnikama. Ovo leto sa... Ludilo sa tobom, već čujemo da je u ambijentu klubu kom nasupa večera skrcato ludilo. Tako, mislim, tu me ništa ne zanenađuje. Samo moram da kažem da je teško ludilo meni, znači, evo danas, ljudi to sve ne vide, ali danas mi kasnije bio 2,5 sata. Ja sam bukvalno došla ovde pre sat vremena, posvukla se, spremila intervju, idemo u klub, sutra idem iz Podgorice za Beč, imam koncert u Beč. Tako, da je to ludo, ali to sam ja. Ali dobro. Ti si, da kažemo, i da je najpoželjnija pjevačica. Pa ne znam zašto. Ne znam zašto, ali to je vjerojatno zbog te moje lude energije, koju ne znam odakle mi, a u stvari sad ću ti reći odakle mi. Baš sam danas pričala sa muzičarima, pošto puno putujemo, radimo, to sam da razmišljam kako to sve naporno. I onda, u stvari, šta je? Kad izađem na binu i vidim one sve klince, bukvalno novu generaciju, 17 godina, 16 godina, koji drže telefone sa natpisom volim te. To je jednostavno da neka snaga. Večeras odličan styling, to je ono tvoje, naranđa boli. Pa da, htjela sam večeras da budem onako
opuštena da mogu da džuskam, da skačem i tako, da ne moram sukćicu da spuštam ili nešto. Tako da, ovaj, pa da, uvek će biti to ta naranđa bolida. To tebe prati, da kažemo, to je tvoj zapisnik. Ceo život, da. A što se tiče, da, nove pesme moram da najavim. Svi znaju da sam ja ludila o pesme nove, sve. Drugo, kako kažu ono, ispod moje zadnje pesme, Jeto Glamour, piše da rekao džuboks, ona peva sve. Kao u smislu i kraj i tačka, i svi su tu, Jeto Glamour i Koka Roka, stvarno mogu da pevam sve i sve mi stoji. A ovaj, sad sam odlučila da snimim jednu pesmu koja je predivna, polulagana. Rasta je radio i njegova ekipa. Da. Polulagana, ali je totalno melodija ludačka, u smislu nije ludačka, nego jednostavna. Evo, mogu ću ti reći radni naslov, se zove Ti moja ljubavi. To je radni naslov. Da. Ali ovaj, to je radni naslov. I prelepa je, to svi kad budu čuli će se raspilaviti, zato što to stara dara negde, i pevanje, pa, i melodija. Nama i treba ta dara. Stara dara, da, ali opet je tu aranžman nekako drugačiji koji nisam imala. Ali svi će se oduševiti i bit će spot ludački, mislim, baš onako pripremim ga. Čekam tu ekipu, da. Pesma je već gotova, ali čekam tu ekipu da dođe s odmora da mi radim. Tako da će to biti nešto 3D, bit će jako dobro. I mislim da će to biti onako jedno moje malo remek delo. Dara, dara, dara. Uvek je zanimljivo, kao što smo rekle, a zanimljive su i naše današnje gošće. Jako se radujem što su danas sa nama u studiju, zato što ćemo sa njima pročešljati sve ove aktuelne teme, ali sa njima ćemo zajedno pogledati ono što sam ja izbacivala kod mene na Instagramu, a videla sam da ste baš lepo reagovali, a to je put za Kopaonik i kako smo se tamo provele. One i van toga imaju svoj posao, aktuelne su i na društvenim mrežama, ne znam ni šta bi pre rekla o njima, ali najbolje će one same da pričaju o današnjoj emisiji, tako da ću ih ja odmah predstaviti sa moje leve strane, gošća koja je uvek kasni, Mara Carica, a sa njene leve strane Jovana Tomić, gošća ili Jović Tomić. Kako da te najavim, reality učesnica, influencerka, poznata twitterašica, ne znam, šta još? Jovi Tomi je skroz okej. Ma to Jovi Tomi, jel? Jovi Tomi je skroz okej. Ali Mara Carica, je li to zato što uvek kasniš ili? Pa to je pa ne, to je sve samo nije to. Sve samo nije to, ovaj, ali ja ću se skupiti danas Ani, ovaj, vodit će na ručak i nju i Jovi. Ovaj, a što se tiče... Ja, kako si meni stupila, izvini, i carice? Da, mislim, uvek sam znala da se izvučem iz tih situacija, pa možda zbog toga. E, sada ti ovo kad sljedeći put napravi kiks. Ne, izvini, nego je videla koliko sam jela na Kopaoniku, pa kao jedino to može da se... Znam šta je godi, znaš? Nije mi problem da se ovaj iskupim na takav način. Šalo, šta ste se naspavale? Mi smo došle pre dva dana, bio je onako buran... Pa, da smo kažem vikend, ali nije vikend, kada smo išle? Bile nije smo... Nije početak nedelje. Da. Pa da, početkom nedelje. Ti se odmorile, naspavale? Ja nisam stigla, ako mene nisam pitaš. Nisam ja, a krive Mara. Ja nisam kriva ni za šta. Ja imam gomilu nekih obaveza, sad izbacujem pesmu i svašta nešto i radim na gomilu nekih strana. E super, ajde onda ovako, znači, da krenemo u stvari i od toga, pa ćemo redom. Izbacuš pesmu, yes. Već imaš koliko pesama se izbacila, ja sam bila na svakoj promociji, ali ajde ti kaži. Će biti, da. Ja ne kasni kad je moja promocija u pitanju. Pa sada ću Boga mi zakasniti. A što se, da, dobro, okej, okay, razumljivo skroz. Što se tiče promocije i same pesme, imam 4 pesme, ovo će biti peta i ovo je negde onako prvi duet koji ja izbacujem i Luki, tom mom drugu sa kojim izbacujem pesmu, i meni. Tako da mi smo to odradili prijateljski, upala sam u neki njegov projekat i napravili smo taj dobar duet koji izlazi, koji bi trebao da izađe danas, ali verovatno neće izaći jer i to kasni. Znači ne kasniš samo ti, izlazi u nedelju, ovaj, u 15 časova. U nedelju je i promocija pesme, jeste, tako? Ali te kasnije uveče, da. Da, kasnije uveče. Da, ja sam imala prilike da čujem pesmu, stvarno je sjajna. Jel veruješ onako u tu pesmu? Pa verujem, ja u sve što radim verujem, tako da bez toga verovatno ne bih radila ovo što sad radim. Mara, imam jedno pitanje, da li je tako leprošava i vesela kao i tvoja energija? Dobro, pa jeste, onako koketna je, ima neke jake reči. Tako da ima svašta nešto u njoj, onako modern je ritam, negdje ja onako provlačim sad gomilu nekih žanrova jer si ja dalje, i dalje pronalazim, ali jako je dobra, brza, letnja i koketna. Eto, mogu tako da opišem. Ja moram da spomenem, ti si u stvari krenula, ljudi su te upoznali, javnost te upoznala preko društvene mreže, u stvari preko
najviše TikToka. Tako je. Pa je onda postao aktivan i Instagram, ali nekako i dalje je taj TikTok. Meni najjača društvena platforma, slažem se. I tu najviše svega onoga što radim, najviše tu i plasiram. Koliko ti je pomogao TikTok? Pa mnogo, dosta. Da, nije bilo njega, iskreno da ti kažem, i ne libim se da to govorim zapravo, jer to je neki početak koji ja ne želim, niti mi smeta da izbegnem. Tu sam se najviše pojavila, kasnije sam krenula da se nalazim po tim emisijama kao gost i samim tim sam dobila tu prodornost da se, evo, sada bavim muzikom. Znači, sve je krenulo od TikToka. Yes. E, sad se prebacujem na Jovanu. Yes. S obzirom da je Jovana influencerka i da si aktivna na svim društvenim mrežama i da imaš čak... Sad sam tela to da kažem, da smo i to otvorile. Koliko tebi pomaže, mislim pomaže u stvari, to ti je trenutno primaran posao, da, tako? Jeste. Gde si najviše aktivna? Jo, pa ne znam. Instagram i TikTok, verovatno, ali onda sa druge strane, mislim, to su mreže koje koristim i od kojih, da kažem, zarađujem. Šta si prvo krenula? Gde si prvo krenula? Instagram. Naprimjer, Mara je TikTok, a Instagram je prvo nešto što je po nas zaživalo. Da. Instagram i ja kad sam krenula pre nego što sam, jel te, plasirala se ovaj neki javni svet, ja sam to imala oko nekih 11-12 hiljada pratilaca, jer sam se bavila modelingom, pa znaš ono kao, pratili me. I mislim da sam ja zapravo krenula od Instagrama. TikTok je jako spontano krenuo. Ja sam njega zapravo hejtala i nisam bila u fazonu kao zašto se ljudi snimaju. Hejtovala je mene. I prošle godine moja drugarica onako je vodila tu mrežu dok mene nije bilo i to eksplodira. I ja sad isto kao i Mara koristim jedno i drugo neizmenično. Jako zanimljivo. Ja ću sad da probam da nađem na TikToku da vidimo neke vaše, ono, što se kaže, viralne klipove, ali zanima me... I danas ćemo da napravimo neke. Jel hoćemo? Naravno. Biste mogli bez društvenih mreža danas? Pa ja, apsolutno da. Mislim, ja sam svesna toga. Pa ja, apsolutno da. Mislim, muzika, mogu da radim svirke i bez društvenih mreža. Naravno, društvene mreže su super potpora, ali svirke i ovo šta čime sam počela se bavim od skoro, ne mogu da kažem da je baš odavno, ali mogu. Ali druga je stvar što ja volim i što želim da svoj posao napredim pa da budem rasprostranjena na gomilu neke platforme. Bilo bi zanimljivo da postoji reality tiktokera, influencera i da im se oduzmu telefoni i kad oni ovako slatko kažu da, možemo mi bez mreža, samo još dan treći, udaranje glavom u zid, vrištanje. Prije što nastavimo, evo ja sam ušla kod Jovane na TikTok, hoću da kažeš ljudima u stvari šta si završila. S obzirom da su nekako navikli ljudi, da meni je prvo bilo onako baš drago kad sam čula šta si završila i koliko si uspešna u tome i koliko se razumeš u to, a verujem da dosta njih ne zna, a baš je lepo, pa dok ja nađem koji ću klip da pustim, ti ispričaj u stvari šta si po struci. Što nema veze ni sa TikTokom, ni Instagramom. Da, dosta ljudi je šokirano. Ja sam po struci inače molekularni biolog i meni u opisu Instagram stoji molekularna biologija i fiziologija, ali mnogo ljudi čita psihologija i onda misle da imam dva fakulteta, nemam. Ali se ne bavim time. To je nešto čime želim da se bavim u budućnosti. Želim da upišem master, sama znaš, pričali smo kad smo išli na kop. Primarno se bavim Instagramom, ali da, zapravo kao... Imam nešto i u glavi. Ali ti si savršen primjer kako se zapravo razbijaju kompletno predrasude. Mlada, lepa, zato sam mi rekla da spomene. Da, pa dosta ljudi ne očekuje. Mislim, i vi ste se susretali sa tim sigurno i dosta osude. Znaš, to što ti kažeš, predrasuda, ja volim tu struku, uspešna sam u njoj, sjajna sam, samo jednostavno u ovom trenutku tebi sam objašnjavala zašto. Ne vidim sebe kao neko ko bi se time sad bavio, ali Bože moj. Ajde malo da prokomentarišemo, je li to znači da se bolje zarađuje od društvenih mreža nego... Ajde da čujem. Kako bih ti rekla? Da, kako bih ti rekla da ti zvuči glupo? Da. Pa zarađuje se jako lepo. Da, stvarno jeste. Mislim, i ti, Anči, se baviš isto društvenim mrežama. Sam ja zarađuje se. Ja nikad uzela pare prema mreža. Jovi, jel se javila ona za reklamu? Se javila. Za moj profi. Ja, jeste ona baš nešto je tamo pisala. Čule ste se. E, hoćemo da pustimo neki klip. Ajde, vidim da ovaj ima milion, više od milion. Sad vidim i što. Čekaj. Zašto ima toliko pregleda?
Au, Jovana! Au, mislim da... Mislim kao ja uvidela sam da uživo ja u kupaćama, ali stvarno i nemao... Boginjica. Sada ovako da stavim, da pogledamo. Ovaj klip ima milion pregleda, preko milion pregleda, 80.000 lajkova, skoro 7.000 puta je sačuvan, ljudi moji. I ti kada vidiš sada ovu statistiku, šta pomisliš? Ja... Šta pomislim? Šta ja pomislim sad? Sad treba ti da misliš šta ćemo i na tvoj TikTok. I mene samo zanima da li je ovo sve prirodno i da li se to postiže trening. Vi dok pričate, ja ću da pustim još neki klip. Za naslenje bube koje je jako teško uterati. Jel smijem da puštam još klipova? Što ovo? Ti pričaj ja ovo što mi izgleda javne. Znaš kako, postiže se stvarno sve treningom, ali ja moram ti otkrijem tajnu. Kad je ovaj klip nastao i sad ovo je onaj moment da ja govorim društvene mreže nisu realnost, ja sam se ovdje osjećala najgore u svojoj koži. Ikada. Stvarno. Zato što sam ovdje imala nekih sigurno 3-4 kg viška. I moja drugarica Nika me ubeđivala, izlaš sjajno, daj da te snimi. Mi smo bili u Hrvatskoj, kao ceo taj vibe, izlaš super. I ja rekao, znači ne snimam i sad trebala sam nešto da snimam slika. E, moja Nika. I ja na ovom klipu se osjećam toliko retardirano, zato traje par sekundi jer sam se nešto izvrtala. I kad je klip eksplodirao, kad sam ja posle razmišljala, bože koji sam ja, kuka se eksplodirao. Onda je samokritična. Da, da, ja sam jako samokritična. Ovdje sa ove. Nas dve. Pa mi se uvek. Hoću da se nadovežem na to. Često vidimo da tiktokeri nekako zajedno snimaju klipove. Da, ja znam za vas dve da se privatno družite, ali da li ima onoga da nekako... Ljudi ne znaju, ali zbog pregleda, hajde da se nađemo da snimamo TikTokove. Pa ima. Meni su pisali u par navrata, ali ja baš nisam pitaju, u tome. Šta te pitaju? Hajde da snimamo jer... Ne znaš kako to ide? Ej, desi, šta ima? Ja, a ne znate mogli se. Smo, pa mislim kao znamo se sa Instagrama, sa TikToka. Ali lično ne. Ne. Da. I kao mogli smo popijemo kafu, mogli smo nešto da snimimo, ja čim ide u tom pravcu, ne volim to. Imam i ja digresiju. Ja vrlo malo prijatelja imam sa društvenih mreža i zapravo samo sa njima i snimam. Tako da ja, ono, kad vidite nekoga ko se nalazi na mom profilu, to znači ja s njim moram privatno da se družim s njim i da ga volim i da ga poštujem, da ga cenim, da bi se on zapravo našao tu. Jedino ako nije neko dešavanje, pa iskoristimo priliku, inače se ovako privatno ne viđam sa ljudima sa kojima. A da li moram još jedan tipa hejtovi na TikToku, klanovi, ko je s kim bolji? Da neko namjerno neće sa nekim da snime ili da rade nešto kad vide da je neko dobar, evo vidimo da su vaše videi dobro, ali rade nešto da pokušaju da vas hakuju, ne znam šta se rade na TikToku. Ja verujem da se nalaze te target, ti targetirani, naprimjer imamo sličan kontent, normalno da ćemo se bolje razumeti nego neko koji ima totalno drugačiji kontent u odnosu na nas. Tako da se ljudi grupišu, naravno da ima jedan procentualni deo jeste zapravo zato što se možda i ne vole ili lično ne podržavaju, ne kapiraju i tako dalje, a drugi moment jeste zapravo da se pronalaze po kontentu i da imaju neku zajedničku priču i stranu i onda se tako grupišu. Jeste imali problema sa nekim tiktokerima da upadnete u svađu, jer stalno su nekako viralne te tiktokere? Tokerske svađe. Pa znaš kako, ja iskreno svoj TikTok baš ne koristim za te stvari. Ja kad snimam live-ove, uvijek snimam live-ove u fazonu da ćaskam, da pričam. Mislim, imali ste priliku da vidite na kompu, to je bilo više. Jer ja imam tu neku publiku koja me prati, voli stvarno da imam poruke kao je kad ćeš. Tako da ja TikTok koristim isključivo za sebe, ne volim da učestvujem. U par navrata mi se desilo da su mi slali isečki iz nekih live-ova gdje su me neke devojke nešto spominjale, prozivale. Mislim, znači ima uvek toga da... Da, ima, ali ja znam kako to funkcioniše. Pošto ja sam to više puta komentarisala, kako influenceri ne znaju razliku između TikTokera, Instagramera, javne ličnosti, pevačice, osobe iz realitija. Nismo mi svi na istoj liniji. To je skroz okej. I onda znam da ima tako tih nekih mikroinfluencera koji jednostavno vole da skupljaju pažnju i onda ne reagujem. A ne bih ni voljela da negde mene ljudi pamte po tome, inače me pamte što svađa. A ja ću dodati i bolje da ne reaguješ. Znam te, bolje da ne reaguješ. Jer penita škorpi u meni. Da. Pre nego što odemo i na Marine TikTokove i naravno pre nego što odemo i na ostale teme koje ćemo komentarisati sa vama, ja predlažem da mi pogledamo jedan kratak prilog sa Koponika, pa onda malo da prokomentarišemo i to, ako je režija spremila prilog, da vidimo onako u par minuta kako je to izgledalo i ko je sve bio sa nama. Jel možemo? Ajmo. Odlično. Odlično.
kratak prilog kako je to izgledalo, ukratko, tačnije šta smo sve radili, ali ovo je trajalo 3 dana. Uživali smo. I moram da kažem da, eto, imali smo i neke aktivnosti. Yes. Imali smo i... imali smo organizovano gomilo stvari. Streljaštvo, takmičenja, vožnje, posjećivanje ovaj, Bačićevog i sašta nešto, ne bi si stolica. A najviše slikanje. Najviše slikanje. A najviše slikanje. Dobro, da, je to u krvi. Da. Moramo da se zahvalimo ekipi Jungle Travela. Tako je. Išli smo preko njih i eto da se zahvalimo i Kia nam je obezbedila automobile. Tako nove novcije, ti izašla iz salona, mi samo sele da se uživali vozimo. Uživali smo. Uživali znači... smo da se zahvalimo i organizaciji. Kako se ne varam za kvadove, zovu se... Adventures, Kopalnik. Da, oni su isto sjajni, hvala im ovaj, stvarno na ovim aktivnostima koje smo imali u toku tih dana. Par dana, tako da svi su sjajni. I najviše hvala, naravno, Drvena kuća. Pa tako je, Ruža, Drvena kuća. Smo spavali, uživali, jeli, pili, kupali se. Imali smo mesto koje je vrhunsko, imali smo prenežešte našto, naravno, koje je vrhunsko, imali smo agenciju koja je vrhunska i prevoz koji nam je za tili časno si doveo. Ja sam se onako šokirala i moram to da spomenem, da je... Da nije bio toliko posjećen Kopaonik, bilo je prazno. Da. Baš je baš šteta s obzirom da je meni toliko prijelo i bila sam oduševljena. Ne znam zašto, ali mislim da baš trebamo da aktiviramo taj turizam leti. Da. Planine definitivno. Ali Zlatibor jeste. Mnogo je lepo. Čini mi se da idu ljudi leti. Pa ja na Zlatibor nikad nisam išla leti, ali znam da ide više dosta ljudi nego na Kopaonik, tako da je Kopaonik nama ostao oslobođen da mi uživamo onoj miru, tišini i onoj lepoti. Šta ti se najviše dopala? Ja ću sad da probam da uđem na tvoj TikTok, znam da si izbacivala sa Kopaonika. Pa ako uđeš na moj TikTok, onda ćeš vidjeti šta mi se najviše dopalo. Jel da? Vidi, meni se najviše dopalo kad si ti grickala nešto, a kad su drugi trenirali, Ana, samo taj klip nisi pustila. Kad ih je bodrila. Ana i Anđela su bile jako pametne i uzele čips i onako gricka i kao, ajmo trenirati. Naši ću i taj klip. I ovo ne spalo. Ja sam bila umorna. Evo da pogledamo klip jedan. Ej, da. Možda jako dobar klip. Čisto se zna da sam ovdje ja. Pričala s Candyjem preko telefona. Da. I stvarno je pričala. Ali stvarno sam pričala. Da. Da. Pa to je na konto ovih društvenih mreža. Nekad možemo i ovako da se osjećamo. Da li ste se osjećali nekad ovako? Pa ja jesam, zato sam i napravila taj klip ništa, što nema veze sa mnom, ne bi... Ovaj, gomilo puta sam se osjećala dalje zapravo to što radim ispravno, da li zapravo to što radim istinski želim da radim, jer volim da budem autentično svoje, a onda radim ono što volim, tako da milion puta, baš zato sam ga i napravila, dotakao me onako na neki način. A koliko može da se zaradi na TikTok challenge-ima? I šta su te čuvene ruže za nas koji nismo deo TikToka kad govore šalji mi ružu, šalji mi ružicu? Šta to znači? Pa to je ono... Ne sećam se. Zašto? Ti si para uzela, rekao sam. Nisam, ali nisam, ja nikad nisam snimala te live-ove, naprimjer... Ja sam se, sećam se, dok Zorana nije otišla iz Srbije, družile smo se, onda smo znala tako blejmo. Pričamo o... Zorana, naša youtuberka. Zorana. Zorana, da. I onda nikad mi smo se uvijek smijale, mi nikad neke pare nismo uzele, niti smo ih snimali iz tih razloga, nego ljudima bilo interesantno što komentarišemo. Ali, naravno, imam mrežu, pratim. I vidim da postoje ljudi koji uzimaju ogromnu lovu. Da, to sam vas ti pitala, da. Ali ne znam na koju foru to funkcioniš, u smislu da li ti stvarno moraš da snimaš 24/7. Ja znam da sam se zezala jednom Caleta, znači srećem ga na nekom eventu, rekao, čovječe, ti si jutros od 6 bio na TikToku, otkud ti ovdje, kažem, i sad ću da se vratim kao da snimam dalje. Znači može, ali kao i u svemu moraš da se posvetiš tome. Ajde da pogledamo još jedan klip pre nego što odemo na reklame. Isto sa... Jovana i ja. Ja sam iza, ne vidim. To mi se najviše dopalo zapravo na Kopaoniku, da znaš. Ali zašto? Što je domaća hrana? Vidi, hrana je vrhunska. Znači, ne da su ti ljudi... Što bi rekli domaćini... Bio je koza i sir, oni su rekli koza je pasla travu s Kopaonika. Znači, kajma, koza i sir, domaći čvarci, maline, burovica, ja sam se odvaljivala od čvaraka. Vidi, pršutica, sve onako kako domaćinski, kako treba i kako da ih ne spomenemo kad su stvarno pravi. A vidite, zašto nema jelo slika u kupacu? Mara, ja moram da pustim ovo. Izgleda tako slatko da što čoveku prijede. Aha, dobro. Ima i tako i dobro, to sam bila... Majka, prirodno u svakom smislu, je li? Ima i to šta da se... Ima i, kao možda se nađe neka. Ima svega.
Maro, jel doprinosi tom TikToku? Pa ajte da pitam u stvari ove. Ja znam iz mog ugla, ali ajde da prokomentarišete i vi. Da li vam doprinose takve slike i takve klipovi? Pošto ljudi se stalno nešto čude. Ja ne znam u čemu se oni kupaju u moru i na bazenu. Stalno se čude zašto slika u kupaćem. Ja onda stane po čemu treba da se kupam. Ne mogu da se setim šta ima drugo za zamenu. Da li vam doprinose takve slike i da li vas nerviraju komentari zašto slika u kupaće? Hoćeš ti oko prva? Pa ovaj, mene je proslavio kupaće i tako da. I mene isto mi se. Ako se sećate slučajno. A da, mene nije na zanet. Ja ne gledam to kao da doprinose, ja to gledam kao... Koliko me vas da znate i privatno, niti sam osoba koja osuđuje, niti sam osoba koja je nešto preterano sad konzervativna, imam razumevanje za sve, onda upravo to što ti kažeš, ja se osjećam lepo u svom telu, u tom trenutku se nalazim na plaži, okej, možda sam uzela neku saradnju, možda nisam, možda je za moju dušu zadnju. Ma je na plaži, te vidi koliko ljudi, pa i meni je to fascinantno, pritome ja stvarno gledam, znam svoj profil, znam tvoj, znam Marin, to ništa nije degutantno. Znači sve, i stvarno, ja kad pravim svoj kontent, to je uvek sa nekim ukusom, da ja sutradam kad decu budem imala i kad budu u fuzonu reći, ja super, mama, baš ti dobro izgledala. Da. I nekako poruka koju ja šaljem, evo upravo i onaj klip koji je bio gde sam vam rekla da se nisam osjećala u svom telu sjajno, ali to je to kao, ajde, to sam ja. Da pokažemo sebe u svakom svetu. Da, da. I u svakom momentu svom. Idemo, pre nego što odemo na reklame, samo mi kratko recite, ja znam, ali da kažete gledalcima šta ste u horoskopu. Lavica dupla. Dupla škorpija. Ja ne znam da ću sad šta sledi. Idemo na kratke reklame. Dupla će dobro između gostu. Između dve vatre. Pet žena u studiju. Pet žena. I vratili smo se nazad, poštovani gledalci, nekako kako smo mi jedva čekale ovaj deo emisije da, pa da kažem, zaskočimo našu gošću. Pa ne možemo više da izdružimo, stiglo nam je počanje. Da, tako su čekali i naši gledalci, s obzirom da smo najavile da će ona pričati šta neke poznate parove čeka u narednom periodu i šta generalno sve nas čeka u narednom periodu, jer svi volimo da čujemo šta to zvezde kažu i šta onaj retro, ja ga zovem retrogadni Merkur, kad se pojavljuje, kad izlazi, kad dolazi, ma Vesna Rivas sa nama, ne treba nikakva ni najava, mogla si, već su ti i da započneš. Dobro nam došla, Vesna, dobro nam došla. Bolje vas našla. Prvo, meni je mnogo lepše ovako kada ugledam vas dve, meni kaži, drage, kaži. Moja Anči, moja Stasi. I naravno, kad upoznajem ovako mladu energiju, novi polet na svim poljima, ono što se kaže. Pričat ćemo još puno o tome. Ja se izvinjavam, nisam mogla od samog starta biti ovde jer sam... Spremam se u sredu. Pa što si došla, jer znamo kako si haosu. Joj, u haosu sam totalno. U kom si haosu i gužu i tako da dobro smo ti uhvatile da dođeš. Jeste, jeste, jeste. U sredu putujemo opet za Tursku, za Istanbul. Ne, to nama ratluka. Naravno, ali kad se vratim za 10 dana ostajem. Tako da baš imam jako puno posla i tamo. Tako da odlazim u sredu, Istanbul, pa u Kumburgaz, pa do 31. ću doći. Ali ja moram da kažem da sam primetila da ti radiš i tamo. Znači, nije samo odmor. Videla sam da imaš termine i ti ne ideš samo da odmaraš. Ne, ja sam planirala, išla sam na odmor u maju za Egipat i planiram negde u septembru, oktobru, vidjet ću kad ću ovaj drugi deo i tad se odmorim za celu jesen, zimu, proleće. E, ali to sada nisam planirala da putujem u julu i avgustu i sad mi je ovo napravilo totalnu pometnju, što je iskrso ovaj posao. Tako ću spojiti lepi korist, malo ću raditi i tako to. E sad, ženice koje su planirale i momci, mislim, termine u drugoj polovini jula, sam obećala da juli i avgust ne mrdam nigde. Sad su mi se svi nabili ova 3-4 dana i to je havarija, mislim, zastoj na putu. Pogledajte me kakva sam rumena, crvena, nisam stigla ni da se šminkam. Ne zamerite, vruće je, pa malo godište. Samo kad si ti nama došla da mi čujemo šta to zvezde kaže. Sada daš u dobroj si energiji, uvek nešto korisno i lepo čujemo od tebe. Da li će biti tako i sada? Mi smo nekako... Pričala sa tobom da prvo prokomentarišeš i naše datume, naš neki period da prokomentarišeš i uopšteno, pa ćemo onda da pitamo za ove parove koje se provlače ovih dana u novinama. A pazi što je gledam. Gledam Anči sa Stasi, nemoj da mi zameriš. Imali smo mi različiti kroz i onu našu emisiju Redeljka i tako. I pitam za druga na početku, da. Jeste, jeste.
Pratim tebe koliko ti se menjala energija u ovih 3 godine. Jeli. 2, 3 mm-hmm. jeste. A pazi, tvoj rodni kod je 473, lični broj 5. I pazi, znači tvoj energokod. Kako se sve to menjalo 2019. pa 2020. 21. 22. I sad, ova godina je za tebe presudna. Znači, da završiš sve ono od kad si se rodila pa do današnjeg dana, da završiš sve što nisi pozavršavala, da raščistiš, da oteraš koga trebaš da oteraš, da izbaciš iz kuće sve što trebaš da izbaciš iz garderobera i tako dalje. Nemoj garderobu. Ali iz duše i ono što pričaš i misliš i tako dalje. Tako da je ovo tebi fantastična godina. 2023. je ova godina ova života. Ova 2023. pa sve do polovine 2024. Ti ćeš sad da skitaš, sad ćeš da se šetaš i gledam ti onamo na Instagramu. Čoveče, non stop u pokretu. Već imamo planove. I treba. I sad je ta odmrznuta, što ja kažem, bitno da je otišla šestica. Sećate se da sam i kroz Astrocentar, kroz naše emisije ovde u Asta na televiziji Red i jedino na televiziji Red, što možete i da čujete, da vidite i ono što vam savjetujemo, znači kako kroz ove naše emisije, tako i kroz Astro emisiju koju jedini imamo. Moram da se hvalim onako. I treba da se hvalimo. Jeste na televiziji Red. Imamo čime da se hvalimo. Tako je. I gde dolazi dosta i mojih kolega, dobrih, sjajnih, vrsnih i astrologa i numerologa. Ma ljudi vole tu emisiju. A narod najviše voli. A ljudi, dva duhovna sveta su najjače, tačnije tri, moram da se ispravim. Prvi koji je nastao i prva nauka koja je nastala je nauka pre 2000 kusur godina, astrologija. Znači, astrosvet generalno je prvi duhovni najjači svet i zato to narod voli. Jednostavno, deo je nas, naše živote, da čitamo signale kraj puta. Drugi jak, isto izuzetno jak duhovni svet je religija. I treći, politika. Zato se mnogo toga menja. Ovo je godina velikih, velikih promjena. Trenutno je godina velikih promjena za sve. Za sve. Evo, neko nas zove na Viber, jel? Ja mogu da se javim, jel? Vesna, kako si došla, tata zove. Hajde, energija se pokrenula. Hajde da vidimo ko je sa nama. Halo, da li se čujemo? Prekinulo se. Jelena je zvala, ali dobro, Jelena, možete pokušati opet. Znači, godina promjena za sve. Za sve. Ti si peticu po znaku sedmica. Znači, i sedmica koja se naslanja na trojku, a i na četvorku. Znači, bit će para, bit će putovanja, bit će provoda. Samo što ti voliš, Manco. Pod sve! Pa Knele zoveš u pogrešnom trenutku. Neki Knele zove, pa čekaj Knele. Sada sam čula da ću da imam pare. Ja sam se slučajno javila sada, ali ne znam, prekinulo se, dobro. Da. Uključit ćemo vas kasnije, nemojte da zovete, da stignemo da Vesna prokomentariše sve. Samo brzinski ću, pošto... Da, brzinski da bi pričali... Da bi stigli o svemu. Jovana. Jovana, ti si isto petica, mislim, zato se vi lepo kapirate, razumete. Ima toga, jel? Da, nego. Kako se računa taj rodi? Nego, lični broj, pa iz datuma rođenja. Znači, baš ono peške, što se kaže, po vuku. Da približim nama. Da. Energokod ili ti rodni kod se računa bukvalno po vuku. Mora da se svede na jedan broj, znači numerološki, tako je. Ti si 22. recimo rođena, znači to ti formira tvoju četvorkicu. Znači prvi broj rodnog koda je četvorka, drugi ti je 11, je dvojka. Tvoje godište, neću da pričam, da vam se ne pitajte za godine i ne zamerite, nećemo javno, mada ste jako mlade, ali i nemate šta da još uvek krijete. Ali bez obzira trenirajte, ne moraju da znaju. Znači i tvoja godina kada se sabere i svede na jedan broj, on je broj 8. Kada se sve to sabere, 8, 4 i 2, dobijemo broj 5 kada se svede na jedan broj. Dobro, i šta čeka Jovanu? Sada Jovana... Ima neka ljubav u najavi. Ima, Boga mi, sad kreće, tebi će u avgustu biti divnih dešavanja kada je ljubav u pitanju. U avgustu ćeš rešavati nešto i po pitanju karijere, biznise i tako to. Vodi računa šta potpisuješ. Okay. Vodi računa zašto se obavezuješ, jer ljudi, mnogo toga se uozbiljuje. Do sada smo mogli i ad hoc da radimo neke stvari. Neke stvari su prolazile instant, onako pa živele, pa bum, tras. Sad u godini velikih promjena za sve se traži opravdanje, tačnije, rezultat. Sad pričamo uopšteno, da znaju. Stručnost.
Razumete? Znači, ako niste vrsni u nečemu, bolje se ne prijavljujte, ne konkurišite, ne aplicirajte za neki posao. Nema, pa nema više. Nema više ništa na foru. Nema više na foru. Prošlo je, nema više ni na mama, tata sistem, ono preko babe, dede i tako dalje. Ili nema ni ono preko političke linije i tako to. Znači, samo čist kvalitet. Može, bit će, može da se uključi mama, tata sistem ili politička linija, ali ako ste stručni. Ako niste, ma zaboravi to više, da se vodite na platnim spiskovima, a da ne radite ništa, da dobijete nešto, a da niste odradili, to više nema. Nema toga, dobro. Dakle, sad je godina planiranja, već je počela, zato sam rekla, juli mjesec, idite, izlazite, šetajte se, provodite se, kad krene avgust mjesec, veliki sastanci, bitni sastanci, bitni početak novih poslova. Pa meni sve vreme, ljudi, sve vreme mi zvoni. Vesna, kad si nam učila studio, linija je studirala. Molim vas, Vesna, kaži kada ide emisija, ako ovi ljudi zovu zbog astrologije, još jednom kaži kada ide emisija u kojoj mogu da se oni priključe. Hvala što nas pratite u velikom broju, ali... pitanjima vezane za astrologiju. Misliš, Astrocentar, ovde kod nas na televiziji RED, možete pratiti svake srede u terminu od 18 do 19 časova i nedeljom, ono što najviše volite, 2 časa puna od 18 do 20 časova. Tada zovite, molim vas. Tada zovite, uključite se, a i dobro je sada. Hoćemo brzinski i još da pređemo sve. Moram da pitam za određene parove. I vrlo ste kompatibilne, vas dve, i vrlo ste slične. Znači, možete i da lepo sarađujete, možete da se družite, lepo da pravite parice i lepo da putujete. Znači... A ti si već... Čitaš ti nama poruke, Vesna? Ne. Je li imaš nešto ti... Kao da ste vašem telefonu. Ne. Ne, ne. Mi smo već svi isplanirali. Stvarno? Da, da. Evo, pa to vam piše. Ti si 473, ona je 428. A obe ste petice. Znači, kompatibilni ste onako baš, baš. Marija uči, uči. Jesi ti završila fakultet? Ali učimo ovako, zašto nešto životno na osnovu... Dobro, dobro, to životno tebi stoji da ćeš brzo da učiš, brzo da kapiraš. Ali je greota sa ovakvim rodnim kodom 971, a osmica. Znači, prosto je greota da ne završiš fakultet, treba će ti dušo. Jer možeš da radiš na nekim državnim poslovima, na nekim pravnim poslovima, ne laganim, nego baš visokoumnim. A ti to imaš, osim lepote i mladosti i zgodnoće. Pokaži da lepa, zgodna, pametna žena može da obavlja jake funkcije. Jer vi ste ti koji ćete na neki način otvoriti New Age, znači novo poglavlje, novo doba koje počinje 2026. godine, to je već za 2,5 godine. Prema tome, ovo je godina kada se mnogo lako uči. Ne, molim vas, snimite, meni telefon zvoni sve vreme. Mislim, telefon iz... Ne, stvarno, evo da pogledam. Milka, Astrocentar, sreda i nedelja. Ne možemo da vas uključimo. Znam da smo obećali, ali uključujemo vas samo vezano za teme aktuelne u biznisu. Prema tome, uči, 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 Marija, molim te, završi taj neki kursić ili neku edukaciju koja će ti trebati. Sad ti je dobar, povoljan moment i svi vi koji niste nešto očistili od ispita, neki diplomski, neki pravosudni, neki kurs do kraja, idite, ljudi, završavajte, učite. Sad vam je super, sve kapiramo i više nego što možemo da pojmemo. Ovaj mesec vam je odličan, juli, avgust, septembar, oktobar. Za nove početke, da počistite stare repove, zato je ova sedmica jako, jako dobra. Jer, pazi, ti si osmica, ti si sledeće godine, maco, u sudbinskoj godini. Ti si ovaj... A, pazi, sudbinska godina ti je vezana sada u ovim karmičkim promenama za posao, za biznis, za sve. Znači, novi početci koji tebi mogu da označe sledećih 18 godina života. Prema tome, da bome. I još Anastasija i da pređemo nove datume. E, Stasija moja, pruži mi ruku. Dobrodošla u našu sudbinsku godinu, sedmicu. Hvala. Tebi je sad sudbinska godina, dušo, samo da znaš. Tako je. I svim sedmicama, zaista želim sa srećom da preguraju ovih godinu dana koje su pred nama. Znači, do 15. juna 2024. godine. Dobro. Znači, dotle nam traje sudbinska. Znači, promene na svim nivoima. Ako si sama slobodna, ući ćeš u vezu braka, ako si u braku, dobit će neku novu dimenziju, znači, ali lepšu, znači, lepši, viši, ono,
više level. Može dođe da je dečica, može i svega, tebi se sad otvara i taj plodni momenat, razumeš, 9-4-7, tako je. Tako da ćeš o tome razmišljati tamo negde od septembra. Ovaj dobar je period da radiš i da, osim, ti voliš da radiš, ali voliš sve da potrošiš. E sad ćeš da kreneš malo da štediš. To mi i majka kaže. Jel da? Nike moje, da, ljudi, koliko god da mi para prođe kroz ruke, naravno, sve u životu ciklično, nekad ih ima puno, nekad malo, ali da li ih je puno ili malo, to je kod mene sasvim sve jedno. Jel to je u istoj vrednosti, to sve ode. Jel da? Što volim. Ja kažem, meni je merak, bre, majke mi da me usvoji za sestru neki šejk i da mi da džak para, razumeš? Ja tako slatko trošim, ja volim da podelim, volim da dam, volim da... Vesna, osvoji se tebe mora da bude samo sudnijski moment. Znači, ti si 394, pozdravila te Dalila Dragović Mujić, Loreno, ne znam nije kako se sve preziva. Isti, potpuno isti imate kod. Znači, kod vas je sve igra sudbine. Znači, ako se potrefi ljubav i nešto što će ti izuti, ono što se kaže iz cipela, ti se udeš tog sekunda. Znaš, takve smo mi sedmice. Ma bre, poznavat ćemo se u braku, razumeš? I tako dalje. Tako da sad je tebi od ove godine po pitanju svega što je sudbina, porodica, promene selidbe, promena statusa, stvaranje, znači počeš i tu mislim i na bebu, pa do stvaranja nekretnine ili tako dalje, novog prostora i nove veze. Znači, ovih dve godine su tvoje, nećeš izaći iz karmičkih promena ako si mislila ne raščišćeno. Veki i posao i ljubav sve mi je aktualno naredne dve godine. Od sad krenulo ti je, nema nazad, više nema. Šta je bilo, bilo je, razumeš, iz prošlosti će ti se vraćati neki ljudi, fakat, razumeš, ali tu ćeš da sama raščišćavaš da vredi li ili ne vredi da im se da šansa, razumeš? Puno ćemo živeti ljudi sad u ovom periodu, to je ono što važi na globalu za sve nas, a pogotovo koji ima dosta četvorki i sedmica. Vraćanje ljudi iz prošlosti, neko koga nismo videli 20-30 godina, vraćanje i razgovori... Pa evo mi četvorku i sedmicu. Odlično, pa sad ćeš da vidiš. A to je dobro. Pa kako nije? Zato što ćeš da kažeš, e, vidiš, sreteš nekog, nisi ga vidio ili se nisi javio 20 godina, da li je član familije, porodice, prijatelja, komšija nekih i tako dalje. I sretnete se, pa kao popijemo piće, onda sa nekima ćeš obnoviti, produžiti svimi, a sa nekima kažeš, pa i nije šteta što ga nisam videla ili čula 20 godina, ali sad kad to izgovorimo, pomislimo i raščistimo, sigurno ih nećemo sresti više sledećih 18 godina. Znači, što raščistimo sad, to je to. Tako je. Veca, ja moram da te pitam. Tako i ulazimo u New Age, u godinu keca. Rekla si da je godina promjena, ali šta je sa onim, sa onima koji su tek ušli u nešto? Naprimjer, ajde da popričamo malo o Matori i o Aniti. Molim vas, prestanite da zovete. Šarile smo se kad smo rekli da ćemo se javljati. Šta je sa njima? Eto, i da nam kažeš, na primjer, one su ušle ove godine u brak, a u pitanju je godina promjena. Da li to ima neke veze i taman oni ljudi koji su isplanirali svadbu ove godine nisu trebali, jel da, po tvom pogledu krenu, jel? Trebali su, nego... Nemojte meni da zamerite, mislim, ajde sad pričamo najiskrenije i najotvorenije o ovoj temi. Ja jesam neko ko je u reality worldu, jer jednom kad uđeš u reality, nikad taj reality više ne izađe iz vas. Mislim da se razumemo, nisam 3,5 godine unutra i nemam nameru više, ali ovo nikad ne reći nikad, mislim, otko znam šta može da se desi, pa moramo, razumeš, da pokažemo narodu neke profile i tako dalje. Ja bih da, dok ti pričaš, da malo pogledamo slike sa svadbe. Vidi ovako, ja sam kao konzervativac, iskreno da ti kažem, ja jesam za to da svako ima pravo na sreću, odabir svog partnera i tako dalje i tako šire, ali sam veliki, veliki konzervativac i protivnik ovih venčanja i tako dalje, jer to je meni skrnavljanje braka, jer nigde u Bibliji, u Svetom pismu ne stoji da istopolni mogu da sklope brak. Evo da vidimo ove stvari. Prema tome, da bome, nemojte mi zameriti da se ja odražim, da ja kažem ovo je svoje mišljenje. Međutim, pošto smo, evo, u godini u kojoj jesmo, karmičke promjene, New Age, ja sam s jedne strane, to je ono što će se u ovoj godini i u naredne dve godine sve više i više i veći jaz praviti između nas konzervativaca i New Age-ista, a tu su i Matora i Anita. Mislim, moram da pričam, jer ovo će biti sad u buduće neke od glavnih tema naših i priča i akcije i dešavanja.
I to je ta prva podela u društvu. Druga veća podela koja će se počela je već i trajaće narednih 2 godine. Podela na bogate i siromašne. A to traje već godinama. Ne, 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 nije to to bogatstvo. Jer do sada bogatstvo se simbolizovalo samo koliko više imaš para za neki veći luksuz. Ne, sada će bogatstvo biti i taj podela koji ima siguran posao, koji ima da sigurno plati sve račune, da sebi priušti neko putovanje, gde god ono bilo, zavisi od dubine džepa ili tog bogatstva, i da imate ljubav ili drage ljude pored sebe, to će biti bogati ljudi. I siromašni, oni s druge strane, bez posla, koji će biti sve više na ulici, vidjet ćete jesen, zimu, proleće, puno, puno će, ali to su po meni lenji ljudi, jer su imali fore ovi 3-4 godine da shvate ove promene, da moraju negde da se svrte. Žao mi je što će biti kolateralne štete dosta ljudi, ali će to biti budući štrajkači, bunjači, bukači, razumeš, jer je odjednom kao počelo sve da se menja. Ne, nije odjednom, dragi moji, nego više ne možete da birate posao zato što ima niske prozore ili male prozore, pa ne možete u toj kancelariji da radite. Ili vam smeta neki kolega, nije vam simpatičan, pa zato nećete da radite. E, sad šetajte ulicama, neću imati ove empatije, ni ja, ni niko od nas. I razmišljajte šta ćete sa vašim diplomama. Samo ću vam reći da od ove godine krenete da upisujete kurseve masovno, naročito vi koji ste završili koje kakve menadžmente. Imamo 300.000 menadžera, ali pazi, koji nemaju jasno, ti imaš posao masovno. Šalim se, naravno, šalim. Nemoj, nemoj da mi se javiš. Pa znam, ali i ti imaš posao. Moramo na kratke reklame. Ja pričam o ljudima koji su završili, sede i čekaju da budu izabrani, samo ne znam od koga. Vi sedite i sačekajte da se vratimo nazad u studiju, idemo na kratke reklame, a onda prokomentaršemo i sa gošćima što misle o ovim brakovima i ovoj situaciji koja je definitivno zainteresovala javnost, a onda i da nam Vesna kaže koliko će taj brak trajati i koliko će neke veze trajati i svašta nešto. Brzo smo nazad u studiju. I poštovani gledalci, evo nas nazad opet da kažem za sve vas koji ste se sada uključili u toku nove emisije na Red televiziji 2, možda 3, da više ne objašnjamo zašto taj naziv, možete i vi sami da kažete šta vas asocira na to 2, možda 3, ali svakako svakog radnog dana od 14 do 16 časova družimo se uživo sa vama, možete zajedno sa nama i da kreirate ovu emisiju tako što ćete nam slati kako na naše privatne profile, tako i na Viber 064-015-0322 neke predloge, slike, klipove, a tema o kojoj smo pričali pre nego što smo otišli na reklame je tema o kojoj pričamo već danima i tema o kojoj se piše već danima, a to je svakako svadba Matore i Anite. I pre nego što nam Vesna kaže šta to njih čeka, šta su to zvezde rekle ili šta su to zvezde spremile, ja hoću da pitam moje gošće da one još malo prokomentarišu tu temu i kako one gledaju na to, s obzirom da, ajde da kažemo, da su one onako mlađa neka generacija i da, slobodno mogu da kažem, ja spadam u ovu malo stariju generaciju gde više nailazim na neke, na svakakve komentare. One su opet mlađa generacija, pa želim da čujem i šta će one reći, a pre toga i da kažem da je naša gošća Jovana Tomić. I ja kada sam rekla Jovana Tomić nam je danas, kaže oni, pa Matora je u Crnoj Gori. Ja kažem, ne, zaboravili ste da ima još jedna Jovana Tomić jako bitna. Tako da, ko će prva? Ko će prva da prokomentariše svadbu Anite i Matore i kako gledate na to? Pa ja nisam tog osuđujućeg. A mi ćemo da gledamo sličice opet. Nisam ja tog osuđujućeg momenta ni u jednom životnom aspektu, ni na jednom, ni u jednom momentu zapravo, tako da ja nemam ništa protiv. Ja sam toliko liberalna i ne gledam to kao na neku lošu stvar. Njihova stvar, njihov život, ali, eto, mislim, nemam neki, ono, ni problem, ni prepreku da pričam o tome. Vrlo sam svesna da može biti osuđujući nekom momentu, ali zapravo ja stvarno uvek kažem ono što mislim, tako da nemam ništa. Jesu prilazile neka žene na nastup? Jesu. Uj, kako sam to rekla slatko, jesu. Jesu, nijedna mi ne prija kad mi priđe. I prije ti kad ti žele priče? Palavila bi te kad bi rekla da mi ne prije. Maro, možeš mi kažeš? Pa nemam ništa ti kažem, dovoljno sam ti rekla. Maro, nećeš mi staviti po mene. Gledaj, sada Marini nastupima samo žene. Vesna, stoji Mari u horoskopu neka žena. U njenom kodu nešto da li ste vidi. Ne, malo lažaš, malo, jel? Ne lažem ozbiljno. Jeste vi slušali što sam ja malo pre rekla? Mara ima kod 9718 i da uči, jer će biti dobar diplomata. O, jeste, ona već sam. Dobro. To je moj odgovor. Ne znam koliko je moj
diplomatski ja... za sve ljude od u Srbiji. Ove nije. Jeste. Jeste bi? Pa nemojte grešiti. Pa evo, Crna Gora ispade, ne ispade, nego Crna Gora jeste većim delom konzervativna. Konzervativci, a oni priznaju, evo, istopolne brakove i venčaše ih. A mi kao kosmopolite, otvoreni za ceo svet, kod nas to ne priznaju. Pa Vesna, mi smo to upravo i naglašavali, kada su rekla da se venčavaju preko, mi smo zaista zamišljali neku zemlju preko, nismo očekivali da to može da se dogodi u regionu. A u Crnoj Gori kao nema gejeva. Pa ima, vi bi bili u šoku kad bi nam rekla u odnosu na broj stanovnika koliko ima više nego u Srbiji. Pa da, sigurno. Jovana, šta ti misliš? Prvo stvari da te pitam koliko, ne nervira, ali jel se nekad onako iz nervniška ljudi pomešaju Jovana Tomić, s obzirom da ajde kažemo da je ona duže na malim ekranima? Pa jedino što njoj zameram jeste zato što je zbog nje ne mogu da dobijem verifikaciju. Jovana Tomić očigledno postoji jedna. Ali ne meše nas, pa mislim, mi ne ličimo. Pa da, nego na ime i prezime, na to sam mislila, da. Pa ne, pa mislim, ja sam Jovi Tomi, ja idem pod tim, stvarno rijetko ko me zove Jovana, osim mame kad nešto ubrljam. A što se tiče ove teme, ja sam stvarno isto osoba koja ne osuđujem, jer uvijek polazim od sebe i znam da... Ima onaj jedan citat, ako si bezgrešan, prvi baci kamen, ja nisam, tako da... Sve ono što mene ne ugrožava, nemam problem sa tim, znači nekako, ja mislim da smo Mara i ja zapravo kliknule zbog tog nekog istog stava. Ja sam, ja se trudim pa također... Pa neke otvorenosti. Da, otvorenosti, ja se trudim da sam jako liberalna, pogotovo to što... Pa i sama društvena mreža TikTok na kojoj ste aktivni je jako neko, pa mogu da kažem, liberalnija nego Instagram. A što mešate? A što mešate sad babi žabe? Ona je čekaj, šta znači to tvoje liberalno? Pričamo o braku, o venčanju, ne? O paru kao paru. Ko je tvoj stav? Hoćeš da se udeš za neku lezbijku ako ti ponudi dobar status, dobru garibu? Ne, zato što nisam, pa zato što sam ja... Nije se meni sviđa dečaci. Šta si? Bilo kako je slatko. Dobri, i ja sam peder, i ja volim dečake. Ja razumijem šta Vesna hoće da kaže, ona hoće da kaže da to skrne mi neku... Tradiciju. Tako je, nešto što ima veze sa našom verom, religijom i... Ne našom, sa svačijom. Nego ljudi, razgraničite samo jednu stvar. Ako iko ima prijatelje, saradnike, članove čak i u familiji, predstavnika LGBT populacije, to sam ja. Ako je iko prvi se borio za njihova prava, to sam bila ja. Tebe samo ovo prahove ne opravdavaš, jel to želi da kažeš? Upravo to hoću da vam kažem. Ne može niko da mi objasni ni sad, ni za 1000 godina da može da bude prirodno i da ga vidim u crkvi, još zamisli, još i to bi bilo paradoks, da ih vidim, ne daj Bože, negde u crkvi da se venčavaju, istopolni, jer to onda pljujemo na Svetu knjigu, onda pljujemo na brak kao instituciju, jer mora da postoji različita pola, da bi napravili bebu, bre, brate mili. Pa dobro, evo matore, da će da rodi bebu. Dobro, a kako će da rodi? Intimnim odnosom ili zepruvete? Pa nemojmo ljudi da pretvorimo život, onda nemojte da se bunite što će veštačka inteligencija da nas uništi, da pola ljudi gurne bez posla i tako dalje, da ostanete bez posla, jer će onda moći eto tako na veštački način sve. Pa da vidimo mi njihove zvede. Znači, šta kaže, će da rodi matora dete ili neće? Vesna, pa da ti kaže, ne, sad pričali smo o braku, znači samo to, ljubim vas, da to ne mešamo. Neka žive srećno do groba. Nećemo da žive svi u ugovi. A hoće da žive srećno do groba, nije taj matora. Vesna, da žive srećno. Mi kad smo te najavile, mi smo rekle da ti imaš britak jezik i da ćeš sigurno reći ono što zaista misliš po pitanju njihovog braka. I nas jako zanima da li će njih dva ostati. Vidite šta je interesantno. One su morale da se nađu, one su morale da se sretnu. Koliko god su se opirali jedna i druga. I bilo je tu, razumeš, i hetero veza, razumeš, gde je pokušavala Anita da uđe. Razumeš, i to je taj pola njenog bića i jeste u tom duhu. I ona želi da se ostvari kao majka i ona će se ostvariti kao majka. Neće matura samo rađati, rađaće i Anita. A matura ima potrebu da bude voljena. Matura ima samo jedan problem u životu i to se dokazuje i njen rodni kod, da bude priznata, da bude voljena, da bude uzvraćeno, da ima tu srodnu emotivnu dušu, ali matora isto svakog momenta može da pribegne, razumeš, i u hetero priču. Zato kažem, jel se izjasnila kako bi dali direktno, intimnim činom, kako je po Bogu i rečeno, ili iz epruvetice i tako dalje. Znači, okej, ne krade šta hoće, ali ono što je neosporno i šta je, eto, karmička godina, oni su se u karmičkim godinama susrele
na sudbinskom mestu. E, to je ono što imaju karmičko-sudbinski spoj. Pazi, njih samo jedan broj deli u rodnom kodu. Ovo je, ljudi, neverovatno. Matore je 5-4-1 rodni kod, kec, lični broj, a Nite je 5-2-4 dvojka. Znači, samo taj jedan kec, oni bukvalno kao da su sijemski blizanci bili u prošlom životu. Njih dve su bukvalno rođene da budu zajedno, da žive zajedno, da rade zajedno. One će zajedno praviti pare. One će zajedno sklopčati, imaju tu mogućnost da povežu emociju, petica i četvorka, novac, materijalne stvari, materijalno ostvarivanje. Matora kec, sinonim, razumeš ono, broj jedan u kući, znači to je taj muški kodeks, razumeš? Znači definitivno je matora muško. Da, da, definitivno je muško. Ovaj, Anita je dvojka, u poznaku tvojka, pati za ocem, pati za tim nekim jakim muškarcem. Pali je ta... Tako je, muška pati energija. Muška energija. Neko da je voli, obožava, da je pruža maksimum, a ja, pošto maturu znam od njenog prvog dana, što se kaže u realitiju, ja znam kakva je matura kad se zaljubi. Ja se zaljubila. Zato sam, i to sam i htjela da te pitam, da li se matura zaljubila, znam da je znaš od prvog pojavljivanja na javnoj sceni. Zaljubila je se... Vesna ona s početka nije verovala u ovu pesmu. Pa upravo to, zato sam zamišljena. Prvo, Anita uopšte nije, Anita je samo lepa. Ono što matura voli. I Anita, one će se sad u spoljnom svetu, mislim da su pohitali, ali ne da su, ajde, nema veze, sa svim ovim objedinjavanjem i tako dalje, u spoljnom svetu će se tek upoznavati i što se kaže ono, naštelovati, uštelovati. Znate, ono ko puzle kad slaže. Do kad? Pa mogu oni jako dugo da traju. Oni mogu večno da su zajedno. Znači, postoji mogućnost da ovaj brak bude... Nemoj mi brak, molim te. U Crnoj Gori da bude brak do kraja. Ova njihova veza. Ova njihova ljubavna, emotivna veza, kako god. Da može da traje do... Ta veza može, pa može, mogu ti reći. Da, znači, izađu iz nekih ljubavnih, emotivnih okvira, primjera radi, a da ostanu savršeni partneri, savršene, jedna drugoj podrška i zaštitnik, razumeš? Zato kažem, ovo je neverovatno svoj. Majke mi, naježila sam se sva. E, sada... Odlične, odlične spole. Ja bih da popričam još u jednom. Paru. Taj par je bio davno zajedno. E, onda su napravili prekid od skoro 20 godina. Nije baš 20, ali koliko već. I opet su zajedno. U pitanju su Ana Ćurčić i Aca Bulić. I vidimo da naše gledalce jako zanima od samog starta njihove veze, da li je stvarno ta veza, stvarno veza, šta će biti sa njima, a mene zanima šta to u zvezdama bude da neko bude zajedno 1990 i neke i onda prekine, pa eto ga 2023. Neki su iznenađeni zato što su opet skupa, neki pak nisu. Treba će mi pomoć mala režija dok vi pričate. Tako je, pa dobro, mogu slobodno da kažem da su se mnogi iznenadili, i ako posmatramo iz nekog drugog ugla, to može da bude vrlo logično, a Aca je negdje ispao heroj, s obzirom na neka dešavanja u Aninom životu, ali opet se sad prave neke polemike koliko je to ispravno, da li je njegova veza sa devojkom završena pre zadruge ili tokom trajanja, kad se sve to završilo, da li se razveo u Londonu, jeste, nije, šta će se tu dešavati. Neće on nikad to razvesti, pa nije lud, što bi? Pa ih vezao i pričao o davno izgubljenoj bebi za koju veruju da je i dalje živa. Da li postoji mogućnost da se... Ma ja ću samo, vi samo pričajte, pa ja moram ovo da rešim. Da su se oni možda spojili, da, ako je to zaista istina, kako njih dvoje duboko u to veruju, zato sebi dajem za pravo to da pominjem, zato što oni otvoreno javno o tome pričaju. Da li postoji mogućnost da je to negde nešto zbog čega su se povezali i da li ćemo možda imati happy end po tom pitanju da se nađe to izgubljeno dete? Dobro, sve sam vas lepo saslušala, a reći ću vam, stičem da pratim koliko mi zaista slobodno vreme dopušta. Videla sam pre neko večer su bili gosti u Narod pita. Da. Nisam stigla da upratim jer radim i noću sa komitentima konsultacije u drugoj vremenskoj zoni iz Amerike, Kanade, Australije. Tako da nisam mogla da ih slušam, ali sam dovoljno videla i dovoljno čula što sam i sumnjala i povukla negde paralele. Onda sam dobila i datume. Zanu znam, Ana je 995, a lični broj je petica. A za Bulića sam dobila njegov datum i njegov rodni kod je 683, lični broj je osmica,
osmica u poznaku osmica. Evo ovako. Prosto sve te veze i sve to što zato i jeste na neki način zaintrigiralo i javnost i doživalo sve ovoliko interesovanja, hteli mi to da priznamo ili ne. Interesovanja su različita, neko da bi se šuđavao, neko da bi se divio, neko da bi razumeo, neko da bi imao razloga za trača, da raspravlja i polemiše, a u ostalom to je reality. Znači, oni su uspeli, napravljena je reality priča i sad koliko god je tu ljudi uključeno. Što se tiče ljubavi, kada su ove ličnosti u pitanju, to su karmičke veze ljudi koje, trebalo bi nam duže emisija, ne bih sada da se raširim, a da biste me shvatili, morala bi da raširim priču. Ne zna neko dugo vreme, ili ćemo parcijalno pričati o njima. Ajmo sada samo konkretno da vam kažem. Ana je ušla i ulazi sada, pošto je 76. godište, ona ulazi sada u treću dekadu, a treća dekada je petica. Posle dve devetke i posle teškog života i teške karme, ona je zaista imala mnogo iskušenja i mnogo otežanja. I najviše je patila, znači devetka karme, najviše je pritiskala emocije, peticu. Znači, najviše se je napatila kroz emociju. Koliko god je imala ljubavi, znaš, dešavali su se loši momenti, pa je ostala bez ljubavi i bez te bebe. Posle je imala tog supruga, sa njim je bilo sve idealno. Samo da kažem da je ovo njihova slika, zajednička slika iz mladosti. Da, da. Gledamo ih. Pa je sa suprugom, pa se tu odradila kao žena majka, pa je to puklo, pa Zvezdan koji se provlačio u život. Zato kažem, tu su karmičke veze. Ne može tu da se priča o terminu isto brak ili vam brak, vam vrša zajednica. Zato što su im prepletene sudbine, shvataš? Ana u braku, a i dalje sa Zvezdanom u nekoj kombinaciji. Čoveče, iskače iz kreveta, muža uskače kod njega. Znači, razumeš, ne možeš, nemaš pravo da morališeš, nemaš pravo da budeš gutaj taj težak svoj život i to što si izabrala, tako težak krst, razumeš, i da se sama boriš sa tim svojim emocijama i nemoj nikoga da optužiš kao što je ona ušla i u startu krenula drvlje i kamenje na devojku, a vidi sada paradoksa karmičkog. Ta ista anđela ima obrnutu sudbinu, rodni kod, u odnosu na Anu Ćurčić. Znači, Ana je 995, taman završila sa svim patnjama, sa svim kaosima. I sad je dolazi vreme petice, a ova mala je prva dekada petica i počinju dve devetke. Pa čekaj, znaš šta je ona prošla, Ana, sa Zvezdanom i uopšte generalno kroz emocije? Gde se trpaš sama đavolu na lopatu, jesi ti normalna? Znači, ne bi se sada, tu nije samo Zvezdan. Ona, ako se totalno stvarno ne reši Zvezdan Anđela, sve u nastavku će biti Zvezdan 2, Zvezdan 3, 4, klonirani momci istog profila. Ja Acu Bulića ne poznajem, dopada mi se njegov kod, jako mi se dopada, postoje stvari koje neću sad javno pričati, ne zato što ili ne smem ili je, prosto smatram da je glupo, zato što ja poznajem njegovog pokojnog oca, znam ga još iz vremena dok sam živala u Železniku, pokojnog Jusu, njegov ne znam kao njega, ali kažem opet, dopada mi se njegov rodni kod. I u našem svetu je prosto to zakon, postoje stvari koje se nikada ne pričaju javno. Ali pričamo o nekim zatvorenim krugovima, kafićima i tako dalje. Ono što je bitno, Ani je sada potrebna ljubav. I Ana očekuje ljubav, pažnju. Ne Rolex onako kako se doživljava i kako se, vidjet ćete sad sa promenama šta će značiti taj Rolex, neće imati ovo značenje kao što je i ova Jovana snimila kroz pesmu Rolex, u stvari više sprdnjam, ali te ne znaš kao ja imam Rolex pa sam sad nešto moćan ili bogat. Ne, Rolex će biti kao simbol najskuplje ruže koje može neko ko te voli da ti pokloni, razumaš? Ili da ti omogući da radiš nešto, zaradiš da sebi kupiš taj Rolex. Primer radi, dajem poređenje. Ana je toga željna, razumeš, da je neko voli, da je neko pokloni, da je daj to nešto skupo kao vrediš, maco, razumeš? Koji je najskuplji poklon koji ste dobile? Moram malo da ubacim i neke druge teme. Sa strane, ne mora da bude od momka. Generalno, najskuplji poklon koji ste dobile. Danas je sve nešto u tim poklonima, pa vrednosti i ostalo. I kada već pričamo, ajde baš da niste mlade obe. Zato što radimo po ceo dan i onda kad se sastanemo, hoćeš sve odjednom da pokušaš i tu ljubav i sve. Idemo na dobru klopu, evo ti neki poklon sam ti kupio. Ali čini mi se da je tako više kod nas, nije toliko u svetu toga.
grešiš. Jeste? Greš. Pa morat ću da idem da obiđem svet. Grešiš. Da vidim ja imam. Anča, ti si tamo trebala da putuješ, tako da... To je to. Jel vam treba da razmislite? Pa ne treba. Ja sam od partnera dobila putovanje. U znak zahvalnosti. Na neki prethodni period koji mu je bio jako važan. Kako je to lepo, čoveč? Pa lepo je, stvarno jeste. Onda znaš da taj neko za koga si bio tu ume to da ceni. Tako je. Tako da baš lepo. Jovana, ja sam od partnera dobila traume. Da, traume. I mogu ti reći vreme. Platila sam i skupio. Ti si zapravo dobila lekciju. Imam ovdje lekciju. Što sam dobila odlaziš viralno. Ali ne, šalim na stranu. Pa i mogu ja da kažem, baš da se pohvalim jednim isto putovanjem. Da? E, ali ovo je jako zanimljivo što si rekla, mislim, izvini, zanimljivo, verujem da je istina, ali zvuči zanimljivo i samo da se nadovežem pre nego što nastavimo da pričamo o zvezdama, to je, virala si jako, tvoji statusi na Twitteru, su jako virali i samo ću brzinski da, evo ja sad kako uđem na, ako uspijem, zato što je mnogo poziva bilo, objava. Ja sad ne mogu ni da te nađem jer je toliko poziva bilo. Aha, evo ga, da, ovo su tvoje sličice. Hajde da pogledamo neke tvoje objave pa nastavljamo sa Vesnom da vam priča. Da kaže, ti si rekla, neko je pitao koju ste najbolesniju stvar uradili zbog muškarca, a ti si odgovorila, nisam verovala sobstvenim očima. Pa da vidi, pa jeste bolesno. Ti si verovala nekom muškarcu, nisi verovala svojim očima. Ja nisam verovala porukama u telefonu. To radimo sve. I onda dođemo do trauma. I onda trauma, da. I dođemo do trauma. Kaže, tebi je logično, meni toksično. Da. Dobro, to je već isprve. Ja u životu nikako da naučim iz prve, nego sve moram da lupim glavu po 2-3 puta minimum. Ali to je stvarno tako. Znači, to je stvarno tako. Tako se uči. Najbolje da se menjaju stvari u životu. Znaš, kad ti se ponavlja jedan te isti šablon, izvini za što se ubacujem, ali samo roki. Kaže, kako mrzim da saznam neke stvari, automatski moram da otpišem ljude. Desilo mi se. To sam baš bila povređena u tom trenutku i mislim da vas je čak možda i znate o čemu se radi, ali sam baš bila povređena jer sam saznala preko treće osobe nešto što i shvatila sam da me osoba prodala ni za što doslovno. Evo, zanimljivo nešto. Kaže, koji horoskopski znak je najgori za vezu? Neko je pitao, ti si odgovorila blizanci. Jesu blizanci najgori za vezu? Meni je blizanac utrovu izvadio. Tako da. On je sjajan. Zavisi. Zato mene ne fascinira toliko astrologija, jer moraš i da izračunaš i poznak i u odnosu na tebe, jer recimo tebi je možda, razumeš, a loša blizanaca, blizanac je recimo devicama bog. Primer radi i bude prema devicama bog. Ja gledam to opet, vraćam na numerologiju, tačnije na rodni kod ili ti na brojeve. Ako ste ljubomorne, posesivne i tako dalje i mislite da vam je veran, onda zaboravite da se pađate sa muškarcem koji je petica ili ima dve petice u rodnom kodu. Ako ima dve petice, onda je možda i biseks, možda je i gej, razumeš i tako dalje. Tako da ima tu mnogo načina kako da provalimo ovaj... I predlažem da bi stigli još jedan par da prokomentarišem. Nismo završile, jeli? Samo da ti kažem šta mogu da očekuju jedno drugo. Da. Sad pričamo o Aci Vuliću i Ani Ćučić. Dvoje Vesne kao par. To hoću da vam kažem. Pa pazi, Ana koja je naučena u životu i da trpi, primila lekcije, prošla dve devetke, dobro prošla lekcije i prošla život, jako dobro zna šta hoće, a treba joj ljubav. Aca može njoj da pruži i tu pažnju i tu ljubav i tako dalje, međutim ja njih ne vidim zajedno. Ja sam i otvarala jedno baš karte nedavno na njih, nisam radila rodni kod. Ne, oni su dva sveta različita. Aca ima tu ženicu koja je u Londonu, to je njegova stvarnost, reala, to su poslovi, biznis, to morate devojke da shvatite, da postoje brakovi koji se nikad ne razvode i niti će se razvesti. I ne treba, jedino ko će da ugasi biz. A on radi i tamo je žena na tim poslovima koji su njegova stvarnost, njegov biznis i bit će i u buduće, tako da... Ako se nada da će se on razvesti, neće se razvesti i ne treba jedno da bude lud, razumeš, da seče granu, a ispod koje stoje i muško i žensko dete, znači blagoslov od Boga. Znači, taj brak ne mora da su oni u emotivnoj vezi, da se viđaju i da vode ljubav i tako dalje.
ali neka postoji taj brak i zbog te dece i zbog zajedničkih biznisa. E, a pošto je Aca 683, a osmica, znači Aca je osmica u poznaku osmica, njemu je biznis i tekako bitan. Njemu sad od avgusta kreću nove kombinacije, novi poslovi, pretumbavanja, pročišćavanja, znači redova saradnika, ljudi i tako dalje. Od polovine novembra kreće, znači osmica, poslovi, ona će imati vremena da ljubaviše. Tako da, zašto ne? Mislim, dokle god traju sad ove velike, velike promene, Ana je tu fantastična, njemu znaju se, poznaju se, zna kad treba da učuti, da se skloni, a to Aci sa ovakvim, sa ovakvim rodnim kodom i tekako mnogo znači, kad žena zna gde joj je mesto, kad joj je mesto, kada začuti, kada žvaće. Međutim, ona, posle svih patnji šta je prošla u životu, ne verujem da će ovakvom čoveku, koji je za nju dar sa neba, i prošlost je, to je to sedmica, vraća nam ljubavi iz mladosti ili iz prošlosti, neke nedovršene priče, a oni su upravo ta priča. Oboje ostvareni kao roditelji, znači ne moraju da trče za decom, potomstvom, ali mogu da budu ona njemu ta jedna lepša polovina i ono osveženje kad dođe umoran sa puta ili iz tako nekog stresnog sastanka, razumeš, da ga pomazi, da ga izmasira, da mu spremite jagodice ili ne znam šta voli od voća, ručkić i tako dalje, ili da se spakuju, da odu negde u prirodu i tako dalje. Tako da oni mogu da imaju fantastičnu vezu, samo da ne planiraju neke krupne, visoke ciljeve. Nego da puste vreme. Da puste vremenu i da bukvalno uživaju životu. Sjajno. Hoću da pustimo jednu Marinu pesmu, ali pre toga da najavim kada budemo odgledali spot i pesmu, da se vraćamo nazad u studiju i da malo prokomentarišemo jedan par koji je aktuelan i na TikToku. Mislim, u stvari ona je aktivna, za njega nisam sigurna, a nisu u braku, a važe za jedan od najskladnijih para. U pitanju su Nikolija i Relja. Ja sam ti već poslala datume da baciš pogled na Instagramu, sam ti napisala. Ići ćemo u stvari prvo na kratke reklamice, pa onda idemo i na Marinu pesmu. Pa,
I od sunca i od pesme malo. I od sunca i od pesme. I od ljubavi i od tih poljubaca koje spominjimo. Sjajna pesma, sjajan spot. Ja dočekam premijeru u nedelju dueta. Apsolutno, dolaziš na muda. Dolaziš, ali kasnimo. Da, ali hoću da pitam, pre nego što Vesna nešto najbolje, hoću da pitam Jovanu, svi je nešto pitaju, hoćeš ti nešto da snimaš. Vidim ovih dana, ja te nisam pitala, nego onako osluškujem. Svi, hoćeš ti nešto snimaš? A što ti nešto ne snimaš? O čemu ste radi? Pa, valjda znaš ono, sad je trenutak negde u mojoj toj influence karijeri gde treba nešto da uradim, neki boom, i svi očekuju. Ja sam na poklon dobila par pesem od nekih mojih prijatelja, ali ja sebe ne vidim u tom pravcu, stvarno. A da se ne slažem? Ja sam za to da apsolutno proba. Mara jeste, ali ja sam jako samosvesna, muzički sam obrazovana, ali, na primjer, moj glas je korektan u odnosu na Marin koja ima talent. I onda jednostavno, ne bih da započinjem nešto što ne mogu da uložim svu energiju, svu snagu, da to bude baš, jer ja znam koliko bi to trebalo i časova pevanja i svega, tako da snimam u skorije vrijeme, nemam u planu, osim ako me stvarno Marijana natera. Vidi, talent je 10%, sve ostalo je rad, red i disciplina i rokanje, tako da... Možda neki duet. Tako da... Možda neki duet. Tako da, sinoć ćeš mi na časove pevanja. Sinoć je odbilo Šiša Hilo i ja sam džuska dole, naravno, ko glavni Marijan fan. Joj, koliko mi daju. I mikrofon peva, i neko Marijan, ne. E, pa vidi, tebi se osladio ovaj duet koji izbacuješ, možda treba baš malo pre si spominjala žene. Vidi, to ništa nije slučajno, možda treba da izbaciš duet sa Jovom. Apsolutno, da. Vedno, ti si nešto spremila, već samo čekala. A bilo bi stvarno zanimljivo, ljudi, stvarno bi bilo zanimljivo. Pa bilo bi interesantno, ljudi možda da se ide zajedno. I ja tu, naravno, i ja tu. Ti ćeš da nas lepo pođem. Podržiš. E pa nećemo preterujemo. E, ja. Šta posle da bude zanimljivo, nisam da. Puno pa šta? Da. Veco, ti si spremila nešto, čekamo samo da ugleda svetlost dana. Tačnije, čekamo da jedan gospodin se probudi, razbudi i namontira. Tako je, baš tako. Baš tako, ali nećemo ga mnogo cimati. Ja reći ću ti zašto. Poslednji put sam snimila, ušla u Tonski studio i snimila dobre dve pesme pre 9 godina. I ušla u reality i onda sam tek u Farmi, u pitanju moj prvi reality je Farma 4. I onda sam, by the way, dok sam bila unutra, dobila, ubacila mi je produkcija, mix i prvi put sam čula svoju pesmu i Cukica i pozdrav od mene. I to je bilo, tako sam krenula reality karijeru. Pošto je devetka, vidiš, ne zato što sam to pratila i želala, nego sam tako potrebilo. Ma pratila si sigurno. Ne, nisam, stvarno. Ali baš kad smo radili intervju jedan tokom snimanja spota, shvatim, jao, pa prošlo je tačno 9 godina, čoveče. I ja snimim pesmu, Goca, Gvozdenović i Pavle Radulović su mi to smiksali u studiju, ja sam uletela, otpevala, pesma se zove Robio. Jer svima nam je ljubav, mi svi kao patimo za ljubavlju, a onda shvatimo da smo ono što se kaže na robiji. Da smo dobili trauma, što bi Jovana rekla. Da, lekcije što bi Mara rekla. To su blaže rečenice. Sve su, i kad prođu sve te lekcije, opet mi trčimo i težimo toj robiji i tako dalje. I ja lepo to otpevam, snimim, međutim u svojih poslova nikako da se organizujemo da snimimo spot. I zovem ti ja jedan dan. Gastosa, pošto moj rođeni sin, ovaj mi je reality sin, Gastos, a moj Petar u svoji poslove i svega ne stiže ni da me ispotka, kamo li da snimamo spot, i ja poludim, pa znaš da je kamerman, ja poludim, zovem Gastosa, rekao, slušaj mi sine, ako mi i ti otkačiš kao ovaj prvi sin, nemam sinove, rekao, nemam više sinove, jer sad ustajam ćerke i ćao za evo me Veco, i ja mu pošaljem pesmu i on kao, wow, i odmah krene, vidim te tako da je na izradi spota glavni reditelj, scenarista Gastos. I premijera će bude, televizijska premijera na redu, je li tako? Naravno. Teodor Srećković je taj koji je, momak je fantastičan i snimio i pakuje i to su kadrovi ljudi. To je tako dobro ispalo da ja sam gledala taj radni onako snimak i iskreno jedva čekam, nego nas je sad evo uhvatilo i ova letnja ferija i sad smo svi, naravno Gastos trka frka svoje... Sve zna, nije mi se javio jučer,
tako je. Veco, da. 4 minuta do kraja emisije, da. A moramo da prokomentaršemo pre nego što kreneš za Reljinu i Nikoliju, da mi njih dve kažu kako vama deluju njih dvoje, s obzirom da eto, oboje su jako popularni, oboje su jako zanimljivi. Mm-hmm. Da li su oni vama onako neki par za primer ili ne? Ili vam... Mislim da nismo pravno... Tako je, kod njih jeste da su i mnogi prognozirali kraj i dovodili su njihov odnos u pitanje. Mm-hmm. Upravo iz tih razloga što su oni u vanbračnoj zajednici nekako nisu hrlili pošto poto da to zvaniči. Meni oni deluju jako, jako funkcionalno prvo, jer se mislim da u tom poslu se dosta možda i razumeju. I sigurno vidim da je tu neka podrška velika prisutna između njih. Ono što sam ja mogla da zaključim koliko sam stigla zapravo da ispratim, da ih vezuje ta neka ljubav koja se probudila, da i dalje tu negde postoji. Mislim da su oni onako dosta kompatibilni, a sad šta je iza njihovih 4 zida, to će Vesna po njihovom rodnom kodu. Evo, Vesna može. Možda više nego što mi vidimo ovako sa televizijom. Odlično uvertira. Ali razne da naslovi od rastali se, spakovali kofere, porodična idila i ostalo. Znaš šta? Je... Oni su meni komšije i ja njih. Ona je informacija. Zašto ćutiš? Pa ne, mislim, srećemo se, svi se krećemo tu u krugu. I ono sve što sam ja videla stvarno deluje kao jedna porodica. Meni yes. su Divno. Jako lepi. E pa sve, ne, vidiš, nisam znala da su ti komšija, ti si neko koji ih eto viđa van kamera i svega. Stvarno deluju skladno, ja bih voljela ono jednog dana. Ja preko kamere, Jovana uživo. A Vesna će preko zvezda. Preko zvezda. Kratko i jasno, Relja je 289 kec, isto kao moj sin. Znači, potpuno isti rodni kod, isto Krosti sve. Krosti je jasan. Sve znači, sad će da ga nahvali. Da, ne, opisat ću kakav jeste. A i drugo da ti kažem, oni zaista jesu momci za primjer, ali stvarno, i moj sin i Relja. Ali je i Nikica. Nikica je, Nikoli je 119, a lični broj je dvojka. Nikoli je 119, a... On je 289. Dobro. On je kjeca, ona dvojka. Isto kao i Jovana, jedan čovječ je kjec i dvojka. Vidi ovako, samo su mnogo razlikuju. I Relja i Nikolija su mladi ljudi koji spadaju u onu grupu, ne vole puno da se slikaju. Njima je jedino slikanje kad igraju dečaka i devojčicu na toj javnoj sceni. Sve što se tiče privatnosti, sve što se tiče intime, to je njihovo, to je zakopano, to možete ljudi da kopate ko u rudniku, znaš kada ćete iskopati, nikada. Niti on voli da se slika i da priča o svojoj privatnosti, ona da ne pričamo. Mislim, znate sami, njena majka je Vesna Zmijanac koja je toliko bila, mislim, i ušla je javnost i kad nije htjela u njen život, Nikolija je bukvalno sve suprotno. Ona ne da da se slika njena privatnost, ona ljubomorno sve to čuva i Bogu hvala. Ja opet kažem, ja neko koja isto volim da moja privatnost bude zaključena, ja pozdravljam sve te konzervativce, mislim, pošto su oni oboje konzervativci. Taj papir i vidjet ćemo kada će se odraditi, tek je 9. godina pred njima i kec, znači 2025-26. može doći do papira. Samo što šta je znam da li da dolazi Nikolija Novo. Ne znam do čega može doći, a probili smo termin upravo. Ja nisam ni videla da je 6. Toliko smo se zapričali. Da, brzo nam je prošlo. Samo da kažem ti završnu rečenicu. Relji bi bilo dobro da se oženi sa Nikolijom, jer Nikolija je jedinica prebogata. Prema tome, njemu je interesu, da, a ovaj šalica, ovo je mala šala, naravno, moram, to je prvenstveno ljubav. Moramo, kraj, moram, ja samo da kažem za sam kraj da smo mi danas razvile predrasude da je teško sa 5 žena u jednom studiju i na televiziji. Bila je sjajna emisija, hvala vam, hvala vam, pozdravljujemo. Anastasija, ti kaže da biće? Naravno, brzo nam je proletalo vreme, bile ste sjajne, bile ste divne, a vi ostanite sa nama svakog radnog dana od 14 do 16 časova, 2, možda 3, ljubimo vas, volimo vas, ostanite uz Red.